Burazeri, u današnjoj epizodi gledate kako jedan mali klub uništava milijardere i šta Partizan mora iz toga da nauči. What? Burazeri, Manchester City, Inter, Atletico Madrid, svi su pali protiv kluba iz grada od 50.000 ljudi. Na severu Norveške, 200 km iznad Arktičkog kruga, postoji klub koji ne bi smeo da postoji u modernom fudbalu. Bez milijardera, bez velikih transfera, bez glamura, ipak pobedili su najveće klubove u Evropi i zaradili preko 50 miliona evra u jednoj jedinoj sezoni. Ovo nije bajka, ovo je sistem i pitanje kako je moguće da mali klub razbije igru koju kontroliše novac. Zašto je ovo važno danas? Zašto, ako razumeš Bodo Glimt, razumeš kako se ruši ceo fudbalski poredak? Bukvalno ceo. Gledaj video, lajkuj, zaprati, komentariši. Do kraja ovog videa shvatit ćeš kako funkcioniše njihov skauting i biznis model. Zašto oni ne igraju za rezultat, nego za proces. I kako jedan klub, poput našeg voljenog Partizana, može da preuzme taj model i napravi reset sistema. Ono što se krije iza ove priče nije romantika, nije ljudi nikakva romantika, to je brutalna disciplina. Burazeri, sad pričamo ovako, o jednom padu koji je promenio sve. Nećete verovati. 2016. godine Pre samo 10 godina. Da, ispada iz lige. Ne iz Evrope, nego iz sopstvenog sistema. I to je trenutak kad većina klubova pokušava da kupi povratak. To je ono što smo pričali. Daj da zakrpimo rupe, daj da ugasimo požar, to je kratkotrajno. Pazi sad, ali oni nemaju novac i nemaju izgovor. Pa šta radi klub kad nema para? A mora da pobedi. Ne kupuju igrače, nego šta? Ono što Duka i ja stalno pričamo, šta rade? Grade sistem. Sistem, ljudi. Od 2017. godine počinju iz početka. Fokus, razvoj igrača i strukture igre. Za samo 3 godine osvajaju ligu, za manje od decenije igraju Evropu kao da su u Evropi oduvek. Ovo nije brzi uspeh, ovo je planska rekonstrukcija kluba. Apsolutno. Šta je ono što je najzanimljivije i možda i najluđije kod tog Bodo Glimta? Oni ne planiraju da budu prvi. Dok svi klubovi jure titule, oni planiraju 3. mesto. Zašto? Zašto bi neko namerno ciljao niže? Zato što oni ne jure rezultat, nego stabilnost. Stabilnost uz sistem. Burazeri, njihov budžet se pravi kao da će završiti 3. Sve preko toga je bonus. Zato nemaju dugove, zato ne pucaju kad izgube i zato rastu dok drugi bankrotiraju. A znate koliko je klubova u Evropi bankrotiralo. To je mentalna razlika, oni igraju drugu igru. A kako? Preko trenera koji im je totalno promenio mentalitet. Kjetil Knudsen, njihov trener, nije došao kao zvezda. Kjetil Knudsen nije došao kao zvezda. Došao je kao deo sistema. Problem nije bio taktika, nego mentalitet, pod navodnicima, malog kluba. Kako nateraš ekipu da prestane da se plaši velikih? Takozvanih velikih. Ne prilagođavaš se njima, nateraš ih da se prilagode tebi. Jer ovde se na Balkanu mi uvek plašimo velikih, a neka to nije bilo tako. Formacija 4-3-3, ali agresivna. Bekovi kao krila, rotacija u veznom redu, kontrolisan pritisak, to nije taktika, to je identitet i mentalitet.
da bi sve to odradili, moraju da imaju dobar scouting sistem. Uzmi jeftino, ali pametno, jer Bodo ne kupuje zvezde. Oni prave zvezde. Budžet im je mnogo manji od klubova koji pobeđuju. Kako onda nalaze igrače koji mogu da razbiju jedan Inter iz Milana? Jednog giganta. Ne traže najbolje, nego traže najprikladnije igrače za njihov sistem. Sad burazeri, tu je fokus na igrače koji odgovaraju sistemu, ne imenu. Često domaći ili undervalued igrači razvijaju ih kroz isti stil igre od početka. Znači nije bitno da li su strani, da li su domaći igrači, igrači se razvijaju kroz isti stil igre. I šta se dešava? Tu je rezultat, tim koji funkcioniše kao mašina, a ne kao kolekcija ega. Znači kod njih nema ega, mašina. Sve što si čuo do sada, to ti zvuči kao neki Moneyball, otprilike. Možda, ali nije. Zato što Bodo Glimt je uradio nešto mnogo opasnije. Prestali su da prodaju igrače kao primarni cilj, što nije slučaj kod našeg Partizana. Promenili su strategiju od onoga prodaj da preživiš ka pobedi da bi zaradio. I to menja sve. To znači da klub više ne razmišlja kao mali, nego kao veliki. Sad smo došli do segmenta koje mi nazivamo rušenje sistema. I zato Bodo više nije lokalna priča. Bodo Glimt izlazi u Evropu gde vlada lova. A šta se desi kad njihov sistem udari u evropske milijarde? Pa vidjeli ste, milijarde padaju. Pobedili su City, Atletico, Inter, zaradili preko 50 miliona evra, stadion od 8000 mesta postaje tvrđava Evrope, neosvojiva. I ovo više nije iznenađenje. Bilo možda u početku. Ovo je obrazac koji oni primenjuju vrlo uspešno. Sad tvoja omiljena tema. Dolazimo do moje omiljene teme, a to je stadion. I naravno identitet. Njihov stadion nije veliki, ali je brutalno efikasan. Dok drugi grade spektakl, oni grade prednost. Šta je jače? Kapacitet ili identitet? Ja mislim, burazeri, da je identitet uvek jači od kapaciteta. Kao što bi mi partizanovci rekli, nije bitan broj, nego je bitan soj, hladnoća, vetar, teren. Veštački. Da, sve je to deo sistema. Protivnici ne dolaze samo da igraju, dolaze da prežive. Bukvalno. A zamislite još ovo, burazeri, oni uskoro grade nov stadion, povećavaju kapacitet za 10.000 mesta i prave jedno malo arhitektonsko remek delo. Tako će grad od 50.000 stanovnika imati stadion kapaciteta 18.000 gledalaca. I sad dolazimo do onog ključnog pitanja. Ako neki klub sa severa Norveške može da napravi sistem koji ruši Evropu, šta onda sprečava da to uradi naš Partizan? Zašto? Pa zato što Partizan ima istoriju, bazu koja se odgleda kroz fantastičnu i dobru omladinsku školu, možda najbolju u Evropi. Ali, ljudi, ono što stalno ponavljamo, nema sistem i tu počinju svi problemi. Jasno. Istina je brutalna. Partizan danas funkcioniše kao klub koji juri rezultat bez sistema. Bodo funkcioniše kao sistem koji proizvodi rezultate. Razlika. U čemu je razlika? Pod 1. Disciplina. Pa razlika je pod broj 1 i najvažnije disciplina. Gvozdena disciplina. Ako Partizan želi da preslika ovaj model, mora da prestane da juri instant uspeh. Mora da, kažemo, zakuca
identitet igre. Mora da izgradi skauting koji traži igrača koji se uklapa u taj sistem, a ne samo ime. Mora da napravi finansijski model bez prevelikih iluzija. Planiraj kao da ćeš biti treći, ako budeš prvi, to je super. To je samo bonus. I najvažnije, mora da vrati veru u sopstvenu školu i sopstvenu akademiju. Jer Partizan ima ono što Bodo nikad nije imao. Fudbalsku školu, najbolju u Evropi, a što znači talenat? To je veliki talenat. Ali bez sistema talenat je haos. Sa sistemom postaje oružje i to moćno. Sad, Burazeru, zaista ako si stigao do ovde, znači da vidiš širu sliku. Ovo nije priča o Norveškoj, ovo je priča o nama. Ovo je dokaz da novac nije jedini put, da arapske milijarde i ruski tajkuni nisu jedini put kojim se ide, ali je dokaz da bez sistema nema ničega. Zato mene zanima tvoje mišljenje. Da li Partizan može da napravi ovakav reset ili samo je zaglavljen u istim greškama godinama? Napiši u komentaru da li je ovo slučajnost, znači da li je Bodo slučajnost ili je Bodo sistem. Napišite u komentaru, podijeli video kako bi što više ljudi vidjelo ono o čemu pričamo. Jednostavno, vole vas Gospodar Monstruma i Magični Vlada. Pozdrav!